Skinula mu naočare sa glavi, verbalno ga urnisala. Bivši partneri Miljana Kulić i Lazar Čolić Zola danas su ponovo ušli u žestok sukob. Miljan je prišla Zoli u Beloj kući napalaka zato što komunicira sa njenim dečkom Danielom Višićem i zato što je brani za crnim stolom. Slušaj me ovako, nemaš ti šta da ustaješ za stolom i da me braniš. Kad mi najteže bilo, ti si mi najviše vređao, ti si folerant, pričala je Miljana. Znam da si željen svega, nema potrebe, ti da me žališ jer si mu nakazio, nastavila je Miljana. Samo sam došla da te upozorim da gledaš svoje posla, jel ti je jasno, dodala je, a onda je nasrnula na bivšeg. Skinula mu je naočare sa glave, a onda ih je on oteo iz njenih ruku.